Pozdrav iz čarobne kuhinje. Danas pravim liker od jagoda. Potrebno nam je pola kilograma jagoda očišćenih i isečeni na četvrtine, pola kilograma šećera i pola litre vodke. Znači, šećer uspem preko jagoda i sipam vodku. Zatim poklopim i ostavim do sutradan. Jagode su odstojale jedan dan, evo pobelele su od alkohola, šećer se još nije istopio. Danas dodam pola litre vode i stoji 2 do 3 dana na sunčanom mestu. Povremeno pomešajte. I evo, jagode su odstojale 3 dana, sada ću ih procediti. Vidite kako su pobelele od alkohola. Divno miriše, pravi liker. Jagoda se osjeća, jako je lep. Izaručit ćemo ih u neku činiju. Mi možemo ovaj liker procediti još i na gazu. Da bude stvarno lep i bistar. Evo. Sada ovako kad procedimo moramo i konzumirati. Liker je divan, boja je prava jagoda. Evo, liker sam sipala u flaše, malo u čašu da se proba, pa izvolite. Nećete se pokajati ako napravite ovako nešto.